primjer, mi imamo sad jednu aferu u vezi sa pasošima i pitaju se ljudi ko je šta tu uradio, ko je zaradio novac, da li su falsifikovani pasoši, da li je tehnologija odgovarajuća, da li je neko umešao svoje prste u kupovinu nečega što... Da li si neko čipovan? Pa ne, to čipovanje je nešto što smo mi izgleda preskočili, ušli u sledeću fazu. Prosto smo prihvatili da budemo čipovani, iako smo zadnji put pričali o Velikom bratu i govorili smo o mikročipovanju i govorili smo zašto se mikročipovanjem gubi dostojanstvo privatnosti i slobode ljudi. Ovog puta je to naša vlast uspjela da preskoči, da napravi jedan most, da premosti prosto, naravno zato što smo naivni i neuki, premosti jedan ogroman problem, a to je da pita narod da li narod pristaje da bude neslobodan i u kojoj meri pristaje da bude neslobodan. A ko pita narod danas uopšte? I na zapadu se narod pita? Pa mislim da su iza nas ta vremena kada se narod pita i evo sad sve manje slobode i čak sve manje se spominju referendumi u svetu. Iako smo govorili o demokratiji i o nekom društvu u kome ćemo imati sve više prava, imat ćemo sve više prava da odlučimo o svojoj budućnosti. Međutim, referendumi su sve ređi svuda u svetu, ne samo kod nas, i za glavne stvari, kao što je recimo prelazak iz socijalizma u kapitalizam, više se ne pita narod. Dakle, ne mislim da se bilo gde narod pita i mislim da su ta vremena iza nas, da je to potpuno drugačiji pristup. Vidite, recimo sad je vrlo zanimljivo kad slušate nekoga ko kaže za sebe da je demokrata, pripod ja sam ubeđen da smo mi učili ovde u naše vreme u pravom smislu šta je to demokratija i da su naše generacije demokratske suštinski, jer smo razumeli šta bi trebalo da bude demokratija. Međutim, to se nije dogodilo.